Mediji zbog tih klikova čuvenih su apsolutno u fazi podilaženja onome što očigledno publika voli. Mlada publika, mladi ljudi se definitivno lakše identifikuju sa tim muzičkom smislu rečeno lakim notama, u nekom suštinskom smislu lakim formama života, dakle bez mnogo napora, lagan novac koji se dobija, način života u kupim kolima sa jeli lepim devojkama, devojke koje imaju potpuno iskrivljenu svest o tome kako treba doći do lagodnog i kvalitetnog života, možda je kvalitetan pravi termin. Dakle, kroz izgled, kroz oblačenje, kroz pronalaženje partnera koji su potpunosti pogrešni. Dakle, čitav jedan pogrešan sistem vrednosti je svuda prisutan. Dakle, od internet portala, preko javnog servisa, preko kabelskih operatera, dakle svuda imamo, prosto smo obasuti lošim sadržajem koji generiše apsolutno pogrešan sistem vrednosti.